Dobro, ću da zamolim metra se predstaviti. Ja sam Cenko, Kirov komunalni inspektor iz opštinske uprave Dimitrovgrad. Evo ovako, juče smo dobili informaciju, a jutro su ekipe i iz opštine Pirot i iz Dimitrovgrada došli ovde na licu mesta s obzirom na to da je napravljen uvid da je ovaj put opasan za saobraćaj s obzirom na to da se stene natvile, neke su pukle i sklone su padu. Vi kao komunalni inspektor, šta ste zaključili? Mi smo zaključili i došlo je do sporazuma sa rukovodstvom opštine Dimitrovgrad da izvršimo delimično miniranje određenog poteza na ovoj steni kako bi slovno kamenje i stene koje su rizični, koje su skloni padu, koje mogu da ometu saobraćaj i da ugroze ljudske živote, uklonili i omogućili da lokalni put za selo Poganovo i Drugovito može da bude u funkciji slobodno da se koristi. E sad, tu treba da se napravi neka prepiska s obzirom na to da, da je ovo na teritoriji opštine Pirot, pa ću najpre Svetana Savova koji je zadužen za te elementarne nepogode, da kažem, ispred opštinskog veća, da kaže kakav je vaš uvid u sve ovo i šta ste dogovorili. Na ovom potezu prema selu Poganovu, na deonici od otprilike 100 metara, na osnovu informacija opštine Dimitrovgrad i na osnovu ličnog uvida u postojeće stanje, dolazimo do zaključka da je ovo veoma opasna zona za odvijanje saobraćaja na ovoj deonici. Po izveštaju opštine Dimitrovgrad, ovaj deo puta se nalazi u nadležnosti, dakle, katastarska parcela opštine Pirot. Naše ćemo mi da izvršimo uvid kada se budemo vratili nazad u Pirot u zavodu za znači u Pirotski katastar. Na osnovu toga podnosimo izveštaj predsedniku opštine, tako da će dve opštine, Dimitrovgrad i Pirot, najverovatnije napraviti sporazum o sankcionisanju ovog područja na način na koji se proceni da je najbolje. E sad, pitat ću vas, obzirom da ste vi u toj materiji, koji je postupak da sve ovo reši, vama su potrebne odobrenja, a i čuo sam da je veoma složen i rizičan posao minirati sve ovo, s obzirom da su stene rovite. S obzirom da su stene razbijene rovite, mi smo već preduzeli određene korake i određene mere, angažovali smo minersku grupu iz Beograda, Rudex, koji su došli, snimili teren i koji su sa jednom dozom sumnjičavom glavom ipak odlučili da pomognu opštini Dimitrovgrad i Pirot da uklonimo jedan deo stene koji predstavlja opasnost. Preduzet ćemo i sve dalje potrebne mere što se tiče svih dozvola. Kakve prepiske tu? Šta sve kome treba? Potrebne su sve dozvole protiv požarne zaštite, znači preduzet ćemo da se zaustavi saobraćaj na tom delu puta. Saobraćaj će biti zaustavljen možda i nedelju dana, koliko iziskuju potrebe da se radu. Preduzet ćemo što se tiče elektrodistribucije da se uklone kablove koji su mogu da oštete. Znači, sve mere koje budu potrebne i koje zahtevaju republički organi i opštine, mi ćemo te sve dozvole i mere da pribavimo. Nećemo ništa radimo bez saglasnosti i bez odobrenja. Čak i u ovom trenutku rizično dok stojimo ovde, a kamoli nadalje, čovjek nije, ne zna kada će se šta desiti, daleko bilo. Šta ćete uraditi da zaštitite učesnike u saobraćaju? Za sada ste postavili... Za sada smo evo postavili ovu traku, jednostavno... Jer ovaj put koji vodi u Dimitrovgradsku opštinu, da tako kažem. Tako, vodi u selo Poganovo i Drugovito. Postavili smo ovu na određen način, obeležili, pošto nema adekvatne znake, obeležili smo ovom trakom, da skrenemo pažnju vozačima, evo vidite upravo prolazi jedno vozilo, da je to rizičan potez, da je to rizično mesto gde prolaze i nadamo se da krenemo sa radovima za desetak dana. E sad, moram da pitam i to iz prakse, kada ovo bude zatvoren taj put, da li postoji alternativa se stigne do Zvonca preko Babušnice? Ne, da, postoji alternativni put od ova dva sela, idu preko Banski doli Planinicu i Željušu za Dimitrovgrad. Tako da postoji, ali on je u makadam, ali u dobrom stanju, tako da može da se koristiti. Šta je obaveza Pirotske opštine što se papira tiče? Obaveza Pirotske opštine jeste da da saglasnost opštini Dimitrovgrad da može na ovoj katastarskoj parceli da vrši radove koje su u skladu sa planom i programom opštine Dimitrovgrad i na osnovu procene bezbednosti na ovoj deonici. Ali, pored navedenog, dakle, sada smo izvršili uvidi na regionalnom putu. E, to sam želeo spitan, malo pre sam prisluškivao malo vaš razgovor, jel ima još nekih mesta? Da, upravo smo izvršili uvida na regionalnom putu od sela Vlasi do
Poganovskog manastira postoje opasne deonice takođe, koje takođe mogu da budu opasne kao i ovaj deo puta, tako da ćemo, s obzirom da je to u nadležnosti Republičke inspekcije, mi sačiniti zapisnik i dostaviti Republičkom inspektoru da preduzimaju mere kako bi se obezbedio i ovaj deo puta. Gospodine inspektore, sad razgraničimo. Do ove linije ovde Republika brine. Dakle. Od ove linije na ovamo je lokalni put, vi brinete. Da. Ovo je regionalni put koji znači vodi iz Pirota preko Zvonce do Babušnice, to je regionalni put, da, i za njega je zaduženo preduzeće za puteve, takozvano PZP. Tako je. Ako ste na početku videli, oni sada čiste taj deo puta, verovatno znaju da treba i ove stene malo da srede koje se podložne da klizuju, da padaju, međutim, verovatno su i tamo sredstva u pitanju, finansijske sredstva sve odlučuju, to je ipak veliki zahvat. Vidjet ćemo, mi ćemo ovde da počnemo nešto, da radimo. Što se tiče Dimitrovgrada, lokalne samouprave, lokalna samouprava odlučila ipak da da sredstva, sredstva su, dolaze, potroše se, a ipak ljudski životi su mnogo veći. Gospodin Savo, dakle, Pirotska opština treba preduzme mere prema preduzeću za puteve, odnosno Republici, s obzirom da oni o svemu ove brinu, da pokušaju da obezbede da se sigurnije ovde saobraća. Da, da, upravo ćemo tokom današnjeg dana napraviti zapisnik sa izvršenog nadzora i dostaviti Republičkom inspektoru, mislim da je u Nišu, taj zapisnik sa zahtevom da preduzimaju mere kako bi se obezbedio ovaj deo puta od eventualnog odronjavanja na saobraćajnicu i time bi se naravno ugrozio saobraćaj na ovom delu puta. E sad zajedničko pitanje za obojicu. Ovo je na teritoriji opštine Pirot, put je na vašoj teritoriji, ko će da financira ovo? Za početak je dogovoreno da će finansirati lokalna samouprava opštine Dimitrovac. Međutim, mislim da će naći dogovor da komšije Piroćanci pripomognu. Gospodine Savo, to će dva predsednika da se dogovore. To ćemo prepustiti predsednicima opština. Ali evo, čuli smo da će Dimitrov... Dobro, može i Republika nešto da... Može, može. Tako? Rade volje ćemo da prihvatimo tu pomoć. Mogu oni u sklopu svih ovih aktivnosti koje smo naveli i na regionalnom putu da učestvuju i na ovoj deonici, ali s obzirom da Dimitrovgrad ima nameru da finansira to, jer oni su ustanovili postojeće stanje i naravno preduzimaće mere, a izveštaje podnosimo predsednicima opština, pa će oni to koristiti. I za kraj, malo smo se šalili, a stvar je ozbiljna, utoliko pre što se najavlja, evo danas je padao sneg, padaće kiša, upravo počinje ponovo da pada, ovo je sklono padu i šalu na stranu veoma ozbiljno, čak i dok stojimo sada, ne znamo šta će se desiti, a kamoli za 15 minuta. Deonica je veoma opasna, zato mora što pre da radimo. Dakle, očekujte za 10 dana da krene miniranje. Da, da. Evo i sneg počinje pada. Hvala vam lepo. Hvala i vama.